Ako se pitate šta je zajedničko za ove četiri žene iz Pirota, to su odlučnost i želja. Odlučile su se da steknu nova znanja za zanimanja kojim žele da se bave. Ka tome su ih vodile želja za znanjem i potreba za poslom, ali i ideja da postanu same svoji poslodavci. Priliku za sve to dobile su kroz besplatne obuke koje je organizovalo Udruženje poslovnih žena Srbije. Andrijana je završila nekoliko edukacija, sa Elizabetom zajedno obuku za masažu. Najviše na mene ostavila utisak obuka o masaži. U budućnosti želim da se bavim ovim poslom, da ovo bude moja profesija. I vetar u leće mi je bila Tanja. Ona mi je stvorila tu želju da otvorim svoj sobstveni biznis i da krenem sa poslom. Tanja je njihova mentorka, jedna od stručnjaka okupljenih u Udruženju poslovnih žena Srbije. To je omogućilo da polaznicama osim teorijskih i praktičnih znanja o zanimanju pruži i savete o preduzetničkom iskustvu. Sanja je ekonomista i posle obuke u sklopu ovog projekta pokrenula je i sopstveni biznis. Obuka mi je veoma pomogla u savršavanju svog znanja, dosta toga naučila u spremanju, u pripremanju hrane, dekorisanju hrane, raznih torti, kolača. Najveći izazov u pokretanju posla, kaže, bile su financije, ali su u tome pomogle i subvencije Nacionalne službe za zapošljavanje. Slavica je pomoć dobila i od Helpa. Dodatno znanje dobila je i na ovim obukama. Oduševljena sam jednom rečju, stvarno. Mnogo smo naučile tamo. Kad radite dobro, mislim da to negde se čuje i mušterije nađu pod vas. Žene iz Pirota su među oko 350 žene iz ranjivih grupa koje su završile različite besplatne obuke, među kojima su i edukacije u oblasti ruralnog turizma i web dizajna. Sve to kroz projekat Udruženja poslovnih žena Srbije uz finansijsku i savjetodavnu podršku Nemačke razvojne agencije GIZ. Cilj povećanje znanja i veština, odnosno finansijskih kapaciteta ranjivih, to jest teže zapošljivih grupa žena radi njihovog uključivanja na tržište rada. Imamo veliko zadovoljstvo da kažemo da su najbolji rezultati posle svih obuka i posle svih godina u kojima smo održavali obuke ostvareni upravo u Pirotu. Koordinator na projektu u Pirotu bilo je Udruženje Ternipe. Iz Udruženja poslovnih žena Srbije navode da će i dalje realizovati aktivnosti i na teritoriji Pirota.